Kako imate tamo u oni venci tam? Tam sam... Ovi venci ovde? Travu. Da. Obrava. Pa razne kartarione, razne vrste. Kao lekovito. Podubica, ovaj, mi ga zovemo beli ravan. Ono, ko se zoveše baš? Ravan beli. Pa da trka beli ravan, pa... Ovo, kamilica, svakako. Za šta je dobro? Pa dobro, ovo, katarion je dobar, prečisti, možeš i, na primjer, kuvaš pa, sladu, prečisti. Sam da, ne, ovo, jednu ženu tu i preko 3 godine, kao ima, nešto. I ona dojde i da ja do travu, nisi nabrao. A jeste vi travarka? Nisam travarka, nego si čujem, znaš, od drugih. Starog. I na televizor, i na... A ovo je dobro, i... A veju, i ovo je za nana. Za čaj, za stomak. E, to miriše. To je nana. To je za stomak. Lep miris ima. To je stari, odavno to je koriste za to. I ono si se samo vidiš rasadi, prem sin vadi da si posadio zajče. Eno ima ovo, ne pijate, to je naravništeno. Ono to je za većina. To je... Koja? Ovoj. Ale, je teče ko tu je. Vrtoloma. Vrtoloma? Da, kolač se ču, sad su 24. To je vaše. I ondeka... Uzmu i pa zovu i tebe mi koji smo po bližnji, to ono naša baš njivata. I idemo tam palimo sveče. Kad, odavno se i ručak, pa muzika bilo, pa sam nema. Kida se stari ljudi. Uzmu kolač pre sveče, koji dojde ručaj u dom, a to je bilo tam ručak, smo postavljali, stavali, doterovali, sve tam bilo sad. Vrtuloma to je tam. A ovdje gde ono debelo drvo, no, onoga Sveta Petka. I kad bude Petkov, da, oni tak mu pale. A to ono kićeno drvo pokraj put? E, da, bome, eto. To je samo drvo? Drvo i tu... Koji, oni, tu su 23 čioje. Oni to i spred uvenac i... Zapali sve čuturi, paru neku, sitne me pare. I to ne pipa se te pare uopšte, da uzme na primjer neki. I tako. A tu ne se prilo i granka, ovo se prilo za ustalom. Pa ovo, koje se igralo? Pa svi, svakako. Čak, svašta, moravac, svakola. Kulke po naručitelju muziku i platim sva, mi koji idemo kolač nižni, mi po nešto da demo pare da bi pomogli muziku da se plati. Tamo smo sekli kolač, to se sve tamo i poneseš ono ribabe tamo posno. To je svaku četvrtu godinu je blažno, a onako svaku. I tamo smo ponesemo tanjir. Ribu, kad se gde ne jedemo tamo, ribu, tikveni, ko napravimo posno i poslužimo. Nije ljudi što dolazili da pali sveće. I pošli smo tu i šatorno napili, tu smo večera. Ali ovde smo si blažno, tam posno, nema posle blažno. Tako, pravili smo milo prase, pa nam iz Grljan slušala i Zaječeš, familija. One su kao tu, kao više pokre, jelo pokre ovo, pomagale. Ima ono i gore ono i kako se zoveše, Petkovden. Ono je gore kod Dragišuka, kako se zoveše ono i? Spasovden. Spasovden te, te i to ima za većina. Gore gde ima kraju. Se služilo sam.
Mije se kolačku i kolačniki. Uvijem drugi to godinu. Jel se pevalo nešto? Jel bile se denće po selo? Bilo preko ko toj godini. Bilo. Bilo ranije. Pa smo sadili grsniju, sa kažu da je droga to. I ne dava se, sada se seje grsnica. Pa se natopi, pa smo to i prali u reku, pa i sušimo, pa smo trli, pa od onoj zberemo posle, a ostane kućina. To će posle mi koristimo. A ono što smo trli, pa dalo, nosimo, pravimo se denke, zberemo se, omladina. I tako bilo. A ko ste pričali na sedenće? Znaš, ko je mladi, kad se sastave, ta priča sve. Koji skugake, ko ide, koji... Znaš šta, kako se svi... To. I tako smo bilo. Pleli, radeli, sve, a sad mladi samo gledaju televizor i... I kupe gotovo. Ručno ne rade ništa. Ima gotovo, sad si... Pa heklali smo, i ja sam, a sad već i ne vidim gotovo. Kako ste spremali da jedete? Pa jo, kad je vlažno, supa... supa, pa ovoj... rimfiš, meso, ono, kokošku se kuvalo. To smo, pa sarme, pa pečenje. I na kraj torte. Se posluže, svako me parče daš i tako bi. A kad je poznano riba, drugo, sarme sa spirinač, nema meso, ne. I tako. To kad jedete na zavećinu? Pa da bom, ali i kad je posno, ono se da na postilići i kad posle, ali sagne, važno kad si dojcu si pa si daš. No, nije pravilno, ali eto, tako smo. Kad je posno, posno, kad je blažno, blažno. Ali drugo, vreme došlo. I tako. Kako se radelo kad se razboli neka životinja, kad se poduje ovca i to? Se radelo nešto? Kad se poduvala ovca, pa, ja ne znam, da, praškovi tepljaju, muče se. Da, kuvalo se lrn, pa se pojile krave. To smo sadivila, to je dobro, to je zdravo. Lrn, to se se, kao grsnice. A sad nema, sad kupimo u ove poljoprivredne tamo. Ne seje se odavno, smo sejali, ja kad sam došla. O, kad izraste kao repa, ona je zrnca. A sad kupimo, to je daje se... Da se, kad se poduje, kad krava, nas kuvamo ga kao čaj isto i nasipamo sklašu. Ne neće da pijuje gde miriš. I sa sklašu, da ne bi se više poduvala. Tako. A ko se radelo kad dete ima temperaturu, kad mu nije dobro, kad glavobolju ima? Kako mu da radelim? Namažu mu nođe, sa smaz. Kako se radelete kako? Mažu s kisalinu, da mu to izmešu pa da mazali da prođe. Beli luk. Beli luk, eto i to. Pa sirke. Ranije se muka te sačuvali. A sad drugi, sad olašica. Olakšica, sad se ranjene su... Pelene, pa ranjene. Se povija, pa povoj, pa... Čavolije vas da... Ranije, sad se i rađaju, vidiš, ne čuje, ne... Na televizor vidiš, rodilo se ne čuje, a ranije po... Druše bilo, redko da neko dete, ne daj Bože. Je bio neko po selo da baje? A to, i malo, znači kažem, ovde ne znam koja je bajala, a u Crnogu moja baba baš bajala. I kako pričala? Pa ja sam ju trebala da ne mogu da zapamtim, one svi priču, znaš, polako. I ja u Bela terala da mi ono, i malo da ona se zvala Rusa, nekakva pa poruće, i ona to je sa slamke.
ove, od slava, od žitove slamke I sa toj baje, pa posle kad završimo ono sve, kad pojedem preko reku, da ih basim gdje da ne se... I od strabaja, e, je to, staneš do vrata I ono ti se napravi senjce na čoveč. I ona se sjetila, pa se čezi. Seče strada, ovo, pa ono, pa redo seče I jajt. Dva, tri puta, ono, I tako. Kako kaže? Pa da od tide, od sebe strada, da... To sam kao počula, a onako za one su slabo. Trebala sam, ona, ma ne, dolazili su mnogo. Celo kod nje. A ovdje u Marinovac? Ovdje nije. Je bajao neko Marinovac? Poslao. Imao neke babe bajale od straha. Unuka sam nosila, vodila kod babe tamo bajale od straha. Mogao staj imam. E pa to u Stubal. Ona umrela. Stubal I ovdje kod Ristenka nam. I... Pa u nam u Stubal smo ga. Pa dobro. Gdje ga beo još vodila. Kao kad se spio, on ripne nešto straka. Pa u prvni sad, ja, u vati straka. I tako. I tako je. Sad ne. Ono, babe, I tako smo. Ja sam gore ovčar, pa namešamo više ovce, znaš, komšije. Po 70 bravi. I sama turim flašu vodu, sir, Leba I to mi za cijel dan. Jesi išla u radnicu? U pečalbar? Ko bio pečalbar? To sam I ovdje I ja išla. Pa u Višnji u knjaža smo išli da beremo, vežemo u gajbu. Pa samo... 11 godine u Višnje, sine, sam išla. 11 godine, gdje sam propustila ni dan. Imalo državno nam preko Timok. Ja sam trudna u traktor, dojde ovdje traktor I... Išla sam u nadnicu da smo kopali onaj sunce. Brali smo travke, pa smo brali puževi, pa smo brali šipci. E da tu I travke smo I brali jedan veše skupljav, pa prodaval skupiš, nabijaš, pa su se kuši, pa nosiš I uzim, plaćani. I malo, svaka baba imala čugal pare u povas, a sad to nema. I ti koji otkupuje, nije ima gdje da ga prodaš, Nema ništa. Nego je te, hvala Bogu, pak po nadmicu sam išla, gdje god sam čula, ja sam išla. Za paru, muka bilo, pa... Nego je te, mučila sam se, da sam išla tam po nadmicu, da uplaćuvali smo penziju poljoprivrednu za svi trojicu. I za nju, I za nas dvojicu. Ta sreća, taj penzija, da ne, sine, mi bi pomreli I morali bi turamo ko nopac na gušu se besimo. Nema leba, nema sreća. Ali ete, sa te parice se krpanimo, no ne neka penzija, ko ima od 10.000? Kad ti živiš sve od te pare, da kupiš luk, da kupiš papriku, da kupiš krompir, da kupiš paradajz, da kupiš leba. I šta ti treba u kuću na minice, sve od taj dinar. A sve je skupo. Kakva je bila poljoprivreda kad ste bili mali? Pa bili da sam... bilo. Oralo, ono se oralo sa skravene, imalo traktori. Pa se išlo po istanice. Konji, imalo konji. Konji ako... A ne imalo volko ni divljina. Ne, traktori ne imalo. Niti imalo divje spinje, niti imalo... Kad? Pa nekada kažu da je Šta bilo. Pričali ljudi? Kad to oseni pa ne zna, kao izgubi se kako li. Kad te, kao naideš pa to je ovo senji kako leti. I samo ne znaš gde si, na primjer, to je tek tako. Jel malo odavna, te sad nema, ali odavna. A mora da imalo pričalo sam. A kako se čovjek sačuva od toga da ga ne osenje? Pa da li nosili neku traku, pa ne da li šta li kažem baš jedno. Ne sam toliko... Ali čula sam kad stari se raspričao, pa... A ja ne sam
Da te juriš, tamo ne slušaš, ono te ne interesuje. I tako. Muka gore bilo, muka si ovde i tako. Nema. Ko se radilo kad se rodi dete? Kad se rodi malo dete. Pa šta se radi? Uzmu pa ga babe okupu, pa ga poviju, uzmu pelene kao ranije što je bilo. Nije ovakve pelene, to je ne imalo pelene ovakve. Aj, nego... u vodu razbiju je, aj, te to je znam. Pa ga okupu, razbiju, pa ga uzmu, da, pa ga poviju. Poviju pa, ima povoj, pa se uveže i ruće i nođe, sve da, to je tako. Pa se kupe jutrom, pa večerom, obavezno svaki dan. To se te karadelo. Do 40 dana naj. A sad? Se preskada. Sad to nema. Babuka. Čuvali smo te kada sine, kupali smo i ljuljke se nosile na njivu, tamo po ispolice, po naše, sud redom. A sad te ne smatra za ništa. I tako, to si ga čuvali i kupali, jel, što rekli ljudi sa govnjive ruke, si jel leba. Sad te ne smatra za ništa. A jel se, kad se rodi dete, da mu se nešto me duo? Se koliko na ruku nosilo veru? A, na njega, pa stave mu, končić. Končić vežu. Končić, crven končić mu vežu. Na ruku. Na ruku mu se pa da bome. Ja to sam nosim. To i zaborila. Tako, tukaj ništa. Dođe dana koliko li tamo. Ali to mi se da. I u ljuljku se stavi ne na krevet, niti malo krevet, niti malo, nego u ljuljku veže se trakovi ljuljak i tako i stave mu pernicu, stave mu metlicu pod glavu. To nisam. Da, se ne plaši na sen, da ne. Djavolije babine, ranije bilo. A kad dete mnogo rove? Ha? Kad mnogo rove? Kad plaće mnogo. Pa ništa je se. Tako, čas pa ga, mati mora da ga doji. Starci okaju, da mora, samo mu davaj. Davaj sisku, davaj mu sisku da sisa. Nje ti mu. Pa nešto su sigurno... Kako ćemo preći? Mora ga stakat, plaće kad... Sad djecu doje krave. Mater jede doje. One devojče. Rode ga i... Ostavi ga i neka čuvu babe. Sa kravje mleko. Sad djeca se teko čuvu. A ranije ne, ranije mora mati da dojde da čuva. Po tri godine. A jel se pazila deca od uroci? He? A, to je. Od uroci? Jel se pazilo? Bilo. To je. Ovako nekako. To je bilo to. Nekako. Ko baje mu se. Baje se nekako, ko beše. Pa. Crna krava, crno tele, samo otelila, samo zadojila, samo u roci olizala. Tako je babe paljala. Pa pipču se po drevu, pa koji prebroji ove žice, da gajde u roci toga i toga na ime tamo i tako je. Babe tako. Jel prođe posle? Pa, malo bojavi se smiri. Sipu vodičku u lonče, pa uglenčići tri, pa se stave u onu vodu, pa se ugasi, pa mu se složičku kapenu od uroci, pa mu se stavi usta u jednu kapku, pa se pomije tri puta u ščelo s onu vodičku od uroci, tako. Kada ćeš? Babine devetine, što rekli ljudi. Tako bilo, zato nema. Nema uroci, nema ništa. I tako se čuvalo. Došle godine drugakve, duše. Ranije muka bilo za sve.
Nosiš sad muka. Narod mučen. Da kupiš pa gorivo. Pa se sa zgovedu, pa se sprežalo. Hrana vidiš, ne dava dil, nego kupuješ mekinje ovdeka. Pa se slušalo zgovedu, sve i drva i u vodenice se išlo u druge sela. Se ide pa. A sad ne. Sad uzmem pare pa otođi u kupuje u blinu, u prodavnicu, gotovo.